Ja sam Zeko Gusinac, nadimak mi je možda Ramiz. Kako sam dobio nadimak, to ne znam, stvarno sam bio, od kako znam za sebe, imam ta nadimak. Ko mi ga je dao, ja mislim da mi ga jedan od majke da iđe dao, Zelenko, Zelenko, vamo, nam je ostalo Zeko. A Rami su me zvali samo u školu, drugovi, učiteljice to zahtevalo od njih. Dok ne smo išli u osnovno, onda se to zaboravilo, to više nikad, niko nije ni pominjao Ramis. Ja sam rođen sam u Novom Pazaru, moji roditelji su rođeni ovde, mi smo jedna, šta, deca, ne, sad ne pretravajte, jedna čaršijska porodica, rođeni smo i paradet mi je ovde rođen, jedan običan čovjek koji živi u Novom Pazaru, frizer po zanimanju, oženjen, koji ima dvoje dece, ništa, da kažeš nešto posebno, normalno čovjek, a svi stari. Ovaj posao kao posao ispunjava me do kraja, znači 35 godina radim kao frizer, 87. godine negde u proleće je bilo već zima ni proleće je bilo, znam da je bilo i snijega, tapu smo otvorili radnju. Moj otac je, mome brate u stvari otvorio radnju, pošto je on bio već frizer. Počeo sam da radim prvo kao TV mehaničar, ko vara metelje Mahbuba, ko je u stariji malo znači ko je Mahbub TV mehaničar. Posle toga, nešto mi to baš nije ni išlo, prešao sam da radim u kafećajnicu tu. Kod našeg komšija Pupita Hajdaragića i kod Naska, vara metelje. Pa radio sam možda godinu, dvije, ne znam i sam, sa prekidima nekim, pošto mi smo bili ono deca, ja sam bio od 15. godina ta put, pošto nisam završavao školu, bar da sam završio srednju školu, nije me, pravo ti kažem, niti sam voleo da idem u školu, niti me je zanimalo. Više su me zanimali neke druge stvari. Posle toga sam, posle kafećajnice sam počeo da radim kod Keće Kološinca, našeg staroga ćevapćije. Mislim, Keće svako zna, on je bio naš fudbaler, sportista. Radio sam i kod njega jedno baš dugačko vrijeme. Pošto nas je on gdje pogledao, a on je mnogo voleo i ovako sa nama mlađima da radi. Vodio bi nas, gdje god je on išao, on je vodio i nas. Malo nas je dvoje, troje, što smo radili sa njim. U stvari, kod njega. Posle nekog vremena ja, ajte malo se ozbiljim, kod Alara Mitelja Ševkije i Mamovića sam počeo da radim kao bučar. On je u stvari da iđe mome oču. Radio sam, Bogu mi, to su Alara Mitelja Ševkije i Mamović i Čučo Rupić, Batovi, Đatov, otec. Oni su zajedno otvorili radnju i ja i Bat smo ti bili prvi radnici u toj firmi. Počeli smo da radimo danas uči Ševkija, on je bio modelar, bio je jedan priznati obučar, ne u Novom Pazaru, nego u čitavoj bivšoj Jugoslaviji, on bio priznat. Bio je direktor u nekoliko ovija fabrika za obuću. Tu smo počeli i baš smo jako dobro naučili. Počeli smo da radimo, da pravimo cipelje, a i baton. Prve cipelje koje smo napravili nisu bili neke, ali su pa onako su izgledali baš lijepo. Loše smo ih uradili, loše smo ih isvikali, katastrofa. I prvi mušterija nam je bio profesor iz ekonomske, ako se seća neko, verovatno zna ko je Keks.
svi znaju ko je bio Keks, to je bio poznati profesor iz ekonomske škole. On mi je kupio te cipele, veruješ, ja ne verujem, preko bareke prešao da mu ne bi na noge bili garantovano sve kvasne to, rupe, bogati, mi nismo to dobro ni zalijepili. I uvek bi dolazio i hvalio bi nas, kaže, a ne cipele što su mi prodali, u životu nisam bolje kupio. I to je bilo 86. godine, do 87. sam radio kao obućar i te godine moj otac, moj brat otvara frizerski salon. Ja sam još to radio, rekao, hajde da probam i ta frizerski. Opet mi nekako mi se činilo lakše od rada, od pravljena cipela, ruke su boljele, žuljevi, sve. Nije to bio jednostavno posao. Moralo je sve ručno da se šmirgla, ručno da se cvika, ručno da se lijepi, da se u špored se stave električni, da se griju džonovi, da se lijepo krije, da se to lijepi, to je bilo katastrofa. Ali moglo je lijepo se zaradi. Rekao, hajde probamo mi frizerski. Kad je brat otvorio, ja sam bio tu, možda jedno 15-20 dana, pa možda 15-20 dana, sam radio taj posao. Kad je on otišao za Rumuniju i nije ga bilo, ja verujem, preko mjesec dana. On imao te neke njegove avanture. Ode i ne stane i nema ga po mjesec dana i vrati se. Kad je on došao iz Rumunije, ja sam već radio. On je stojao ispred izloge Gedo i nije mogao da veruje da neko može za mjesec dana da nuči frizerski posao. Ja sam već bio ušao, kao nisam baš ja sad to znao, ni bolje da šišam, ali sam znao da šišam, znao sam da brijem, znao sam. I on gleda, ne može da veruje, kaže, ja u životu nisam vidio da neko to mogao da nuči tako, ali on me u stvari ostavio samog i ja sam morao da se, ja nisam htio da zatvorim radnju, a nisam ništa ni znao, po neke osnovne stvari. Naš narod kao naš narod i kad mu kažeš, kaže, ajmo mali da me šišaš, ja mu kažem, ja stvarno ne znam još, nisam naučio, ja sam ovdje učenik, hajde bre, naučit ćeš, sedi, prašće, kose, tako sam i počeo da šišam. A u stvari oni su mene terali, narod je mene terao da ih šišam, mada sam i verovatno dosta njih i unakazio, ali eto, oni su mene terali, tako su mi natrali da naučim. Ja mislim da sam jedini učenik koji je za mjesec i po dva naučio da šiša. Tako da je već 35 godina. I od 87. godine pa nadalje ja sam frizer i nisam ostavio ovaj posao, niti ću ga ostavim, ja mislim, nadam se makar još 20 godina, ako malo dadne zdravlje. Šta je to što te kod ovog posla možda najviše čini srećnim? To što pričaš puno sa ljudima, to što upoznaješ razne vrste ljudi od, ne znam, dece do najstarijih naših sugrađana, što čuješ razne priče ili šta je to što ti se sviđa u ovom poslu? Pa, uglavnom, svaka radnja ima neku svoju priču, naša radnja, moja radnja. Da, kažem, ima baš neku svoju priču, i mušterici mi baš onako neki koji baš vole se šale i tako. Naši imaju radnje koje su baš ozbiljne, pa dođeš, uzmeš, čitaš novine, ne izgovoriš ni jednu riječ, šišaš i odeš. Kod mene sa ulice počnu da zovu i da galame i da, znaš, ono, neki pevaju, neki sede, neki pričamo, viceve. Ja uvek kažem ovako, ovaj najbolji posao koji postoji je frizerski. Zbog toga što mi uvek imamo neki aparat, nikad nemam nešto, sad da kažeš, mnogo, ali uvek imamo, ja što kažem, imamo da jedemo i imamo da popijemo kafu u svako vreme. Poradit se može od toga da se hrani, da se... Jel misliš da je to dovoljno da čovjek bude srećan? I još manje ti treba da bude srećan. Ne treba ni toliko. Sad ću vam kažem, ja kažem ovako, ovo je jedini posao koji radi s narodom. I svaki čovjek koji ti dođe u radnju, to je neki koji te voli. Pošto ko te god ne voli, on neće ni da ti priđe radnji, a neće ni da dođe ni da se šiša ako tebe. Znači, svako ko dođe u radnju i sam dobar s njim, ili smo mnogo dobri, ili smo baš onako nasno. Ne mora baš sa svakim da budeš drug, ali sigurno smo u dobrim odnosima. I taj što je došao oko mene, voli mene i ja volim njega. I zbog toga ja volim ovaj posao. I kad bi se sve vratilo ponovo i kad bi trebalo se ide u školu, ništa ne bi promijenio, išao bi isto tako kao što mi je život
dotero. Imam decu koja su, Bogu hvala, zdrava, lijepa, vesela, na mene zgleda, Bog jedini zna. Sa suprugom sam 32 godine u braku. Ja i kad sam svešen, ja sam imao 19 godina nešto, 19 i po, supruga mi je bila 15 godina. Niko to nije ni mislio da to može i da obstane, ali eto, mi smo pokazali to i to može 32 godine poslije toga, evo, još smo zajedno. I ja mislim da će to da bude u redu sve do kraja života mojeg i njenog, pa ćemo vidjeti. Ja sam stvarno, što se tiče mojeg učešća, zadovoljan. Ja, što se lično mene tiče, kad sam tek otišao, ja sam bio van svoje forme. Znači, nikad u goroj formi nisam bio, nego kad sam tek stigao tamo. Ja, kad mi je rečeno da ću da idem i to, ja sam se čuvao mjesec dana prije toga, nisam teo ni da treniram. Fakt, pomalo sam, eto, državao sam se, nisam teo da treniram, da se ne bi slučajno povredio. Kad sam već primljen, da ne dođe do toga, ja treba da idem, noga mi povređena ili ruka ili nešto, i da ne mogu da odem. Znači, čuvao sam se i zato sam izašao bi iz forme. Do duše, brzo sam se vratio tamo. U toku 5-6 dana sam se ja vratio u formu zbog toga što tamo nema se jede, nema ništa, i onda čovjek mrša i brzo dolaziš i do neke normalne kilaže koja mi je trebala. Ništa ne bi ni tamo promijenio. Ovako, zadovoljan sam učešćem. Čini mi se da je ovaj narod zadovoljan. Ja kad sam izašao, tek sam video, ne znam šta sam uradio da bi me ovoliko podržavali, ali ipak, hvala svakom. Mogao sam ja još da ostanem, da sam hteo da budem, onako, da ne budem potrebniku riješ, da ne budem nefer, pošto sam hteo da budem fair, oni su mi izbacili. Mogao sam da kažem tu noć da sam povređen, da me boli rame, da me nešto, mogao sam da odem na snimanje, i onda ako sam ja povređen, oni ne mogu da glasaju za mene i tako, ali stvarno se ne bi tim bavio. Bolje je da se časno izađe nego da nečasno ostaneš tamo. Ne bi promijenio ništa, nema veze. Drago mi je što sam izašao u tom momentu kad mi je narod ni više voleo i kad sam je ni bolje bio ja njima, oni su mi istrali, nezasluženo su mi izglasali. To mogu svi da vide, nije to važno, mislim, nezasluženo. Što se tiče igara, zasluženo je, može se glasa kako ko hoće. Došlo mi je, mnogo poruka mi je došlo. Pa, evo da ne preteram, nekoliko hiljada, verovatno, poruka mi je dolazilo. I sve sam mi pročitao i uglavnom sam sve i odgovorio, ako ništa, makar sam mi srce poslao. Ja mislim da ovo se nije u Sloveniji gledalo. Hrvatska, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, iz Makedonije su mi slali poruke. Svi su zadovoljni. Ja kažem, samo Slovenija, ja mislim da nisu gledali. Mene je drago što me Pazar podržao, ja sam se nadao da će me Pazar podržati. Opet, ovaj naš narod je takav, ili te voli, ako te voli, onda stvarno mnogo voli. Ali sam bio iznenađen podrškom čitave Srbije. Neverovatna podrška iz čitave Srbije i gdje sam god bio, da sam bio u Beogradu ili Novom Sadu, kažu da su navijali za mene. I opet kažem, ja stvarno ne znam šta sam dalje. Dalje je pogodila ta neka moja priča, što sam ja, imali smo neku priču koju smo mi pričali svaku noć po jedan učesnik, mada je to skroz kratko i prikazano, dalje što sam ja nešto plako. Mene su uvek novinari tamo pitali za moju meriju i za jedan, da bi mi došlo teško i ja bi... A jesi načela kolak na suzu, mislim? Mada nisam ja... Ali i da li se imamo neka posebna vrsta emocije ili šta je ovdje? Pa možda i to, ali nije nego... Ja sam mnogo slab na ovoj čerku. Mada evo mi je sin, tu volim ja mojeg sina isto kanju u kanju, ali ona mi je nešto posebno i ja sam novinarima uvek govorio, nemojte mi pitati to, ali sad svi misle, ja sam govorio o njoj, ali oni su meni postavljali pitanje koje ja se nisu čula, sam ja davao odgovor i to se čulo. Ja kažem, dođi, priđu, udari me pesnicom u glavu,
vidjet će da neću plakat. A što mi nju pomene, ja mi krenu suze. Dosta nije ni malo priliku sa neke druge strane da mi pozna. Znaju mi da kad dođu u radnju, znaju da se zezamo, da se šalimo, da se... Znaš, uglavnom se ovde neki cirkus tera po našoj radnji. I onda, kad su oni videli da sam nešto emotivan, da ja mogu da plaćem, da mogu da se takmičim, da mogu da se... da mogu da se ne svađam, da mogu da imam neki veliki sabor. Onda su neki koji su mi dobro poznavali, oni to nisu znali da ja mogu i držati, da neke stvari ne uradim, da ja stvarno što ponio sam sve ovo što ima, punu torbu sam ponio ostrpljenja, mogli se da me gaze i ne bi nikom ništa rekao, mada imalo je dosta provokacija, nije ni važno, to sam prešao kako sam prešao. Ali ne bi ni da brukam ni čaršiju, ne bi ni da brukam porodicu i mene, porodice mi je najvažnija. Mislim, ja u čaršiju hajem više, no isto na svijetu, aj porodica, pa čaršija. I ja uvek kažem, ne znam gde da me stave da živim u Dubaji, da živim, ja ova Pazar ne bi do za hiljadu takvih gradova i država. Pazar je jedan, a sve ostalo može da se ode, da se prošeta, ali što prije se vratim. Ja, ako mogu svaki 10 dana da odem negde, ja volim da odem. Ali više volim se vratim. Niko ne zna kako je to kad igraš futbola boc po travi koja je tek pokosena, a igraš na sastavke od Raške i od Jošanice. Mi smo imali neke ti patike i sve, ali mi bi to kao čuvali da se nešto ne pocijepava, ono, pa igraš boc. Mi smo naši supete bili nekad ovde po ovijem livadama i po ovijem našim ulicama. Kako slona, mogao se trčiš preko kamenčića, nikakvih problema nije imalo. I sad kad sam ja i pričao i tamo njima, kad sam bio u Survivoru, kako smo mi igrali futbol i boci, ono, žao ti da pocijepaš patike, ti nisi imao da kupiš stalno patike, razumeš? I malo Borovo, neka tu Borovo bi se kupili, ako bi našao broj, to bi bilo super. To nije, sad imaš patike kako ja hoćeš. I onda bi se tu igrali, pecali bi ribe na sastavke, kupali bi se, nama nije trebao ni bazen ni ništa, mi bi plivali uz Rašku po minut, na primjer, plivaš u mesto, ne pomeraš se, znači, ko može duže da izdrži i da ga ne odnese voda. Ali to, ova sad obrodina nema, u stvari nije nema, oni možda i to, i oni to radili da je čista rijeka, da je, nego, mi bi se, na primjer, otidi na vrh Lugova gore, pustimo se sa gumom i stignemo do Raške. Grad Raške, i onda lijepo gumu izduvamo, složimo je, stavimo je u kesu, u autobusi, nazad za Pazar. E sad to ta deca ne znaju, ne znaju kako da se igraju, znaju na telefone samo. Ja stvarno ne znam šta je sa mnom. Verovatno sam ostao u tome vremenu i što se družim sa ovom decom, pravo ti kažem, kod mene ove, u radnji, sin sa sinom radnim koji ima 20 godina, njegov drug koji je tu sa nama, isto radi s nama, on ima 19, s njima se više družim nego sa starijim osobama. Da sam ja izgubljen u nekom vremenu, Bog jedini zna. Mene žena najbolje kaže, ti si, kaže, možda ušao u klimaks. A ja kažem, gde god da sam ušao, mene je super. A što se tiče nekih drugih stvari, stvarno ne bi ozbiljno život da shvatam. Ako živiš život mnogo ozbiljno shvatiš i ako nema ništa u tebe, nešto dečije, prolazi život sve u nekoj teskobi, u nekom grču, ne znam i sam kako to kaže, ovako lakše. Družiš se s omladinom, tako se osjećaš i
život prolazi svakako, u svakom slučaju, ka bio tužan, ka bio vesel, čini mi se da je bolje kad je čovjek malo vesel. Htio bih prvo da pomenem našega profesora Šeku Gračanina koji je mnogo uticao na nas, na mene, neću prvo da krenem od mene, na prvi naš i najbolji gimnazičar Novog Pazara, ja mislim da je bio Ismet Valjevac Mete, to je naš isto komšija tu, koji je sad u Švedskoj, onda mentor Miftari koji je bio vrstan gimnazičar i mnogo dobar fudbaler, ne znam da se sećate mentora, verovatno se svi sećaju njega. Almir Šabanović, isto moj komšija tu. Senat Bajramović Ćure, koji je bio sa mnom u odeljenju u osnovnoj školi i ja smo trenirali za bratstvo. Šeke nam bio profesor, Šeke, ti morao da znaš da plivaš, da skijaš, gimnastiku, sve ti morao sa njim da učiš. Dobro nas je primio kao ekipu, onda nas je baš usmjeravao u pravom smeru, to je bio jedini profesor što se tiče naše škole koji se bavio tim sportom. Mi smo čak dolazili do zlatnija medalja i na republičkom takmičenju. I mnogo mi je pomoglo što se tiče sad ovoga života i što se tiče ove moje forme, sve je to stalo od toga. Kad te neko usmeri u jedan put, na jedan put kad kreneš, na pravi put, ti više ne možeš da skreneš kad dobro utvrdiš tu trasu, ti nema skretanja. Znači, tako je i što ti se sporta. Ja sam kao mladinac to i ostavio tu gimnastiku. 16-17 godina, ne znam sam koliko smo imali kad smo mi to ostavili da treniramo. Ali smo trenirali nešto drugo, trčali. Ako ništa, ujutru bi se digao ujutru rano i trčiš 5 km, 2-3 km, hodaš i tako, uglavnom nekoj formi smo uvek bili. Do prije 7 godina. Prije 7 godina sam se sa mojim drugom, koji je danas postao dedo, dogovorio da ostavimo cigare. Znači, bio je 12. septembar 95. godine, nema 7 godine, još malo fali. Znači, da ostavimo cigare, hoćemo. On je ostavio ujutru cigare i moju elektronsku cigaru. Ja sam ostavio oko pola jedan popodne, pošto nisam imao, morao sam da kupim. Evo i dan danas ja nosim to, ne trebam, jer neke, sigurno je sigurno. Kao, nisam ih još ostavio, a mada ne pušim. Taj dan smo počeli da treniramo, ostavili smo cigari, počeli smo da treniramo kod Musafira Čepenca, on je taj dan otvorio teretanu ovamo na magistrale. I kad god treba da bude godišnjica njegove teretane, on zove mene, pita kad bešeno. I od toga dana, zadnja 7 godina, nisam prekidao nikako što se tiče teretane, što tiče trčanja i nekih sporteva uz teretanu treniram i u nekoj sam formi baš čini mi se dobro. Pa to ti je i pomoglo, ja se nadam, u Survivoru da je to. Pa jeste, ali više što se tiče, opet kažem, više mi je ta gimnastika pomogla, možda i na one snimke možda se vidi. Oni mene mogu da pobegu, kad počnemo nešto se provlačimo, ja i tu sustižem, bilo kojeg takmičara, bez obzira da li su oni mlađi mnogo ili onako na neka provlačenja, na preskoke, ono, tu se mi sustizo. Znači, gimnastika mi je ni više pomogla, onda ovo, normalno. Što se tiče ljudi, Crvaju nije ništa promijenio, ja ljude mogu dobro da ocenim. I rijetko kad pogrešim. Što se tiče ocene kakav je čovjek, to rijetko kad pogrešim. A što se tiče neke druge stvari, ja sam otvorio oči. Otvorio mi oči pare. Ja što se tiče, i kad sam krenuo, nisam otišao, što se tiče novca, nisam krenuo u Survivor. Imao sam želju, to je veliku, 8. oktobra, i krenulo prijave. Ja se prijavio 8. 9. 10. 7. 25. Bog jedini znak koliko sam ja
poslao ti ja mailova za svaki slučaj da nešto slučajno ako dođe, da im dođe makar dva. A oni nisu nikakve odgovore davali, nego samo prime i to je to. I pola godine poslije toga sam tek faktički pola godine je prošlo od kako smo se prijavio i do ulaska za Survivor. Šta je promijenio? Promijenio mi je pogled na život novca. Ništa ti ne znači. Novac ne znači ništa. Mi smo sa mnogo malo hrane, bili sretni. Sa malo kokosa, sa malo bilo šta. Znači, ništa faktički nemaš da jedeš. I kad dobiješ jedno malo šavoljče pirinča, tebe bude sve u redu i bude sretan. I razmišljao sam tamo i šta, ili imaš i dva hljepa, ili imaš i parizer, ili imaš viršli, ili imaš sučuk, ili imaš, ništa ti neće značiti. Toliko nama malo treba za sreću, da sve ovo što mi trčimo i što se borimo, ništa nam tamo treba. I veliki veti dini, imamo kući, imamo kao, ed, imam išinu sobu, ništa nam ne treba. Svi ćemo, mi smo spavali na otvoreno, pa nam je bilo super, na dasku, ovako na dasku spavaš direktno. Prvu noć bilo je malo teško, neki grčevi po leđima i po nogama, i pa drugu noć opet tako, treću noć, pa i već prestaju, četvrtu, petu i ostalje sve noći, bilo super isto kad si na ležaju. I znači čovjek može da se prilagodi svemu i ništa mu pare neće pomoć. Ako je čovjek bolestan, ako je nesretan, ako ima pare, a gleda nešto, traži nešto što je nemoguće, ništa ti neće trebati pare, nikom. Najvažnije je da su deca zdravo, da imaš porodicu zdravu i da nam je grad zdrav i da budu ljudi kao što je svi sad. Ovo kadar za Ramazan što su bili, takvi treba da budu Pazarci. Nigde nema na svijetu Ramazan da bude ljepši nego što je u Pazara. Može ko hoće da priča i kogod hoće da se fali, najljepši Ramazan na svijetu je u Pazaru. I kad bi svi ljudi bili kao za Ramazan što su bili, mi bi bili najbolji narod i najbolji grad na svijetu. A ja se nadam da to ostane. Poslije još jedno, dva, tri mjeseca poslije Ramazana, pa poslije krene, ne znam ti, krenut će opet neki Ramazan i sve to tako. I da, ako se mi popravimo nekako i to naše stanje, da, ako se popravi, a pare nas neće ništa popraviti. Od para mora čovjek sam da bude gori. Najvažnija je volja i želja za tim. A pripreme, šta god da treniraju, i mnogo je važno, samo je važno da nešto treniraju, bilo šta, da ne budu po kafana, da ne po kafićama, ima i za to vremena, ali jedan sat i po dnevno, može da se odvoji to, u stvari nije sat i po dnevno, nego svaki drugi dan po sat i po da oduzmu vremena za trening, da budu u formi. To je za omladinu mnogo važno i ovo se obraćam omladini. A ja treba se obratim starim ljudima, starijima, i kaže, ti sad u te godine treniraš, šta će ti to ja? Tek sad mi je važno da treniram. Ja dok sam bio mlad, svaki mlad čovjek je zdrav čovjek. Sad svaki ko ide u godine, on tek tapu mora da počne trenira, da bi mu starost bila, malo, razumiješ, da bude u starosti zdrav. Najvažnije je trenirati. I mnogo je važno trenirati noge. Oni sad sto noge, zato što ćemo morati kao stari da se ne vučemo, nego da hodimo normalno. I to ljudi ne shvaćaju da sad od 50. godine pa nadalje treba da počnu da treniraju, a ne da treniraju do 50. i kad je najvažnije, oni stanu i počnu da se razboljevaju. Svaki sportista koji je naglo stao, on se ili uguje, ili pa će od pritisak da ima, ili svašta nekakve bolesti bez veze, a nije morao to da zvoli za jedno pola sata. Ajde kažem, svaki dan po pola sata čovjek trenira, dovoljno je da bude zdrav.
Dominikanska Republika je kao priroda lijepa. Što se mene tiče i što sam ja vidio, to je jedna robovlasnička država. Gdje su crnci, tu je prljavština, smeće, loše stanje kompletno. I ulica, i kuća, i svega, a gdje su bijelci, to je sve kao u Dubaji. Stanje je katastrofa. Mnogo je skupo, skuplje nego bilo, čini mi se, nigde na svijetu, ja nisam vidio skuplje, ne negde. Jedan obični šort koji je kod nas 5-6 eura, ovi obični oko, oni tamo baš 30-40 dolara. Što se tiče posla, u narednom periodu bih volio sam još jednu 10 kvadrata tamo da probijem. Da pravimo još malo veći salon, eto malo da se raskomotimo. Što se tiče, što bih volio da čekam, da bih čekam unučati od sina, od ćerke. Da se ostvariš i kao deda. Kao deda i... Da ne budeš samo od sina, već i deda. Da budem i deda. A što se tiče posla, tu sam ja radim. Oni su, skoro su me baš neki pitali šta dalje, šta god bude dalje, bit će od Allaha i nafaka, a mene ovo ne gine. Ja imam ovaj mali frizerski salon u koji ću ja da radim i neću da ga napustim. Taman imao i milijarde i milijone, ja ću da radim kao frizer, pa ako treba i džabe ću šišet, a napustit neću. Ako budem baš imao toliko para da to mogu da priuštim. A ne bi napustao ovaj posao. Pošto ja ovaj posao ne radim od juče nego 35 godina i volim ovaj posao i svaki mušteri koji dođe, on zna koliko se ja trudim oko njega, mogu da znam da ošišam dobro ili da ne znam, ali da ga propuštenim neću sigurno. Da pozdravim naši sugrađani, naše pazarce, bilo koje vere, ka muslimani, ka Srbi, ka Hrvati, to mene ništa ne znači. Znači mi da je čovjek čovjek i ništa drugo.